Sajam, čije tohoročne poručenje fundamentovanje robnej marki etnoproduktu, otvoreni po 28. november i popri etno poživi i napoju, na njem prisutni i produkovatelje ljikovitih rošlinoh, ambalaže za čuvanje produktov i jedna laboratorija za kontrolu kvalitetu. Ovo je jedan specifičan sajam hrane i pića i on je startovao sa 70-ak izlagača pre 10 godina da bi danas došao na skoro 400 izlagača. To su uglavnom naši mali i srednji, ja bih rekao, proizvođači hrane i pića i to je, ja bih rekao, relativno se i dobro u datim ekonomskim i drugim uslovima on razvijao, opstao je za ovih 10 godina. Ja se nadam da ćemo i već sledeće godine, bar prema proceni svih nas koji smo u Savetu sajma, on preseliti se u veću halu. Na sajme najveće prisutni vykladače zo centralnej Srbiji, potim zo Vojvodini, daskelja zo Makedoniji i Rečeskej, a popeširaz prisutni vykladače zo Republiky Srpskej i Indiji. Uchodnica na sajam 250, a za grupni naščivi 150 dinari. Za džilovnih naščiviteljoh uhod besplatni, pod oslovijom, že še upišu do registracijnog formularu na uhodze.